Vasilij Krstić. Vasilije, da li si se igrao u dvorcu? 2. Jesi. I kako je tu? Pa dobro. Da li ti se sviđa? Da. A šta ćeš sad još da radiš? Hoćeš da ideš još da se igraš? Pa idem ja na igralište. A kako ti se sviđa danas u parku ovde? Pa lepo. Hoćeš opet da dođeš? Da. Filip. Filipe, da li si se igrao u dvorcu? Da, igrao sam se. I kako je? Opiši nam šta sve ima unutra. Ima kao stvari za udaranje, ima i kao tobogan i da se penješ. Da li je gužva? Vidimo dosta dece. Si uspeo da dođeš do igračke? Da, uspeo sam. Kako ti se sviđa generalno u parku danas? Pa moja ocena je odlično, zato što ima previše stvari. Kako se zoveš? Juca. Juco, kako ti je ovde u parku danas? Lepo. Da li si se igrala u ovom dvorcu? Da. I šta ima u dvorcu? Opiši nam. Pa tobogan. Ali imaš nešto sem tobogana unutra, neke igračke, nešto ima li? Ne. I šta si ti radila u dvorcu? Si spustila niz tobogan? Da. Kako se zoveš? Saša. Kako je ovde danas? Super. A kako ti se čini ovaj dvorac? Super. Da li si išao da se igraš? Da. A s kim si došao danas? S Jucu. A tu i baka vidimo iza. Da. Hoćeš da se igraš sada i dalje? Gde ćeš da ideš? Pa s Jucu tamo će se igram. Zdravo, kako se zoveš? Filip. Filipe, kako ti se sviđa danas u parku? Odlično. Šta si sve radio? Otišao na mrežu, sve. Sve. A jesi bio ovdje u dvorcu ovom na naduvavanju? Yes. I kako je tu? Odlično. Šta se ima u dvorcu kad se uđe? Pa sve. Ima neki tobogan, videli smo. Aha, ima. Da li si se spustao tu? Yes. Jesi. Yes. A ovo su tvoji drugari, jel da? Kako si ti zoveš? Pavle. A Pavle, šta ti radiš sad ovde? Je lepo u parku? Da. Igraš se, jel da? Da. A kako se zove drugarica? Una. I kako je ovde? Si igraš? Dobro. Da li si bila u ovom dvorcu pozadnji? Šta ti se najviše sviđa ovde? U meni dvorac. Dvorac, jel tako? A šta sve ima u tom dvorcu? Tobogan, svašta nešto. Znači, dvorcu sada u stvari fali princeza, jel tako? Aha. Bi mogla ti da budeš tu princeza? Da. Lepo ideja, jel da? Lepa. Dobar dan, kako se zovete? Antić Nikola. Kako vam se dopada danas u parku? Vidimo da ste doveli decu. Fenomenalna organizacija, sve je prelepo, predstava, onda sve ovo za decu što je organizovano, stvarno je sjajno i kada bi moglo ovo malo češće se organizuje jer i deca su srećna i stvarno je sve baš prelepo. Gde ste proveli mališane do sad? Bukvalno na svakom mestu, sve što je organizovano, sve smo probali, sada idemo malo da se osvežimo pa se vraćamo ukoliko ovo još uvek traje na još jedan krug da sve obiđemo, stvarno je prelepo. Dobar dan, Milan Marković. Konkretno ovaj dvorac koji je danas tu deo naše manifestacije, kako se on u stvari formira, kakav je sastav, koliko je sve to za decu i bezbedno i zabavno? Evo ovako sad ću vam reći, znači formiranje samog dvorca ne traje dugo, sve je jako brzo se postavlja, unutra reći ćemo da može boraviti između 25 i 30 dece u jednom trenutku, pošto je ovde velika navala i mnogo je dece, mi tu pravimo neke rotacije u smislu da prosto rotiramo decu na nekih 15 ili 20 minuta. Znači, što se tiče dvorca samog, vidite i sami, znači, njegove dimenzije su ogromne, 12x7, deca se zabavljaju, igraju se, njima je lepo, nama je lepo sa njima, lepo je vreme, tako da uživamo svi zajedno.
Od kog je materijala sačinjen dvorac? To je gumeni dvorac, kompletno iz prostog razloga nekih povreda, tako da u samom dvorcu nećete se povrediti uopšte iako skačete, iako đuskate, iako se dobro provodite. Ja sam Nela Ćurčija, zamenica direktora škole animiranog filma iz Vranja. Škola animiranog filma i ove godine uzela je učešće na Dečijem festivalu Vreme radosti i ovo je izvesna prilika da upoznamo neke nove klince i da deca iz Vranja koja nisu čula za šav čuju i upoznaju se sa našim radom. Danas su ovde izložene scenografije iz naših filmova, animiranih filmova. Tu su dečica koja crtaju, svako ko je zainteresovan nacrta nam po jedan crtež. U zamenu za crtež dobije jedan magnet, blokčić, hemijsku, iz šafovog asortimana. Tu su i korpice koju deca prave na šafovoj kreativnoj radionici. A kakve su to korpice? Korpice, u školi animiranog filma svakog petka odvija se kreativna radionica gde deca uče da prave neke razne upotrebne i ukrasne predmete. Pa između ostalih tu su i korpice za nakit, za saksije, za šnalice i tako dalje. Vidimo da imate i kutiju za Vukana, to smo primetili isto i na drugim štandovima. Da, ima i kutija za Vukana, tako da imamo i naše majice i cegere koje danas prodajemo, a sav prihod koji sakupimo naravno ići će za Vukana. Koliko su majice, koliko cegeri? Simbolično je sve, cegeri su 100 dinara, majice su 200. Da li su zainteresovana deca? Vidimo, dosta njih je došlo od crta. Naravno, mi smo šaf i bio i juče ovde, bila su deca zainteresovana i juče i danas, bez obzira što je malo sunčano na našem štandu. Deca su tu zainteresovana, obraduju se naravno svakom poklonu koji dobiju i tako. Hvala mnogo. Hvala i vama. Plesni klub Feniks, zatim nastup orkestra osnovne škole do igravanje osnovne škole 1. maj Vrtogoš. Predstava pozorišta Bora Stanković u Vranju. Muzičko-plesni performans do 17 sati, kada nas očekuje u 17 časova koncert lokalnih izvođača. Puni smo nekih aktivnosti. Kolega Dragan će najaviti da nastupe sa svojom koreografijom pod nazivom Vlaško nadigravanje. Samo da kažem da su sve devojčice 5. razred i moram da priznam onako iz novog ugla da su bile sjajne. Zovem se Miroljuba, skraćeno Miki. Miki, kako ti se sviđa ovde kod šafa? Lepo. I šta radiš? Crtam svoj glan. Svoj dlan crtaš. I kako ti ide? Dobro. Ali voliš da crtaš inače? Da. Ili ideš možda u neku školicu crtanja? Ne. Zovem se Emija, skraćeno Ema. Ema, kako ti se sviđa ovde? Lepo. I šta radiš? Crtam. Ovdje papir. To je moj papir. Da vidimo taj crtež. Šta si nacrtala? Kaži nam. Dlan moj i prstenje. Dlan, evo sad će da snimi kolega, tvoj dlan. A kaži mi, ti se sviđa ovde? Da. Ali voliš da crtaš? Da. A da li bi vola možda u šaf da kreneš? Da. Kako se zabavljaš? Dobro. Koja je ovo igra? Pa moraš da stojiš na konopcu i da hodaš, a da ne padneš. A šta si još video ovde u parku? Pa video sam da ima šećer na vuna i svašta.
Šta se tebi dopalo najviše? Meni se najviše dopalo sve mi se dopalo. Sve je onako dobro i lepo. A tebi šta se sviđa ovde? Ovaj konopac. Šta si još vidjela? Poligon sa preprekama. I to je to. Šta se tebi dopalo ovde u parku danas? Zavaranje šaša. Dobro. Bravo, šta si ti videla danas u parku i kako ti je ovde? Lepo. Šta bi izdvojila, ili ti se nešto najviše dopalo? Da. Šta? Žica ova. Šta se tebi svidjelo ovde, šta sviđa? Pa meni se videlo ono na žičari. Najviše i baš mi se svidilo ovde, a najviše mi se pa sve sviđa. Najviše da sam skakala. Jel uživaš danas ovde u parku? Da. Vidjet ćete ih u ostalom, na kada ćete ih sigurno velikim aplauzom. Ajde, bravo. Bravo. Lepo skočila, bravo. Bravo. Ajde, dok me da ne čeka. Ajde ovako. Sedma sila, gde si sedma sila?